Od Perućca do Rogačice reka Drina teče u dužini od 25 km i upravo je to putanje koje je danas prešlo preko 20.000 učesnika najveće žurke na vodi u čitavoj Evropi. Više od 2.000 čamaca, splavova i drugih plovila otisnulo se zelenikom u jubilarnoj 30. i bajno-baštenskoj drinskoj regati. Najmasovnija žurka na vodi sa preko 2000 plovila otisnula se rekom Drinom od Perućca do Rogačice kako bi oborila sve rekorde postavljene u prethodne tri decenije. Preko 2000 plovila, do sada je bio maksimalni rekord oko 20.000 posetioca. Ovde se pretpostavlja da je trenutno na vodi oko 30.000 posetioca. Grad Bajna Bašta ima po popisu 23.000 ljudi. Možete zamisliti da u grad sa 23.000 stanovnika po popisu dođu 30.000 posetioca koji posećuju ovaj dan i ovog momenta su na vodi. Avanturisti, ljubitelji prirode, reke Drine i dobrog provoda sjatili su se na zeleniku sa svih strana Srbije, a i izvan njenih granica. U Sloveniji nešto ovako ne postoji i veoma sam sretan da mogu to doživjeti uživo, ne samo preko TV, ne samo preko prispevaka vaših novinara, kolega, tako da to je super što pravite. Najluđi provod u Srbiji, nema bolje žurke, evo on može da potvrdi. Ovo je najjača stvar na svetu i pozivamo sve da dođu u sledećem broju. Divno je, ovo je već peti put da dolazim ovde i super je, ekstra je. Ne mogu to da dožive dok ne dođu ovde i dok ne osete Drinu, a pored Drine i Tarevu i Zaovine i Perućac i sve. Ovo je najlepše mesto na svetu. A Drinom je danas zaplovilo sve što je moglo da pluta. Čamci, gume, jedna fića i splav kakvim se pre jednog veka Drinom prevozila građa. A jako je bitno da poznajete reku Drinu, da poznajete njen tok, kako bi znali na vreme. Ipak evo splav koji je težak negde oko 25-30 tona, vi morate na vreme da navedete splav na reku da bi mogli bezbedno da ga spustite bez ikakvih problema. To je jako bitno da poznajete reku, zatim da budete na neki način odgovorni, da imate dobru volju i želju, da volite reku Drinu i da volite ljude. Sa ove strane Srbija, sa ove strane Bosna. Granica bi trebala da bude ovde, negde na sredini Drine. Međutim, ova regata je još jedan od dokaza da među Srbima granice nema.